Zloba, mi smo ovde konstatovali da, da ne pričam sad ponovo u studiju, pošto su gledalci to već mogli da čuju, da su malo vaši odnosi postali ne problematični, nego svakodnevne vaše svađe. Šta se to dešava između vas, zbog čega se vređate, svađate, povređujete, on se samo povređuje, a ti histerišeš, bacaš stvari, ljuta si. Šta se to dešava između vas, da nam pojasnite i jedno i drugo? Baš. Dragana, drago mi je da si se vratila, baš se dugo nismo videli, pa znaš kako, dugo smo, za mene smo dugo ovde 4 meseca, svaki dan, po ceo dan smo zajedno, više nemamo ni o čemu baš ni da pričamo, svađamo se oko gluposti, bukvalno više svađamo oko drugih ljudi koji tako, tuđi komentari, tuđe prozivke, više ništa nemamo neki naš kao konkretan problem. Ja priznajem da umam užasno da odreagujem, histerišem, recimo večer sam bacila ovde flašu, ono večer sam ga napala tu na kapiji, ne kažem, ne opravdam sebe ni malo, to nisam ja, to znaju ljudi koji me poznaju spolja u prvom životu nikada, znači mi se nije desilo da vidim da pratiš očima, a stvarno to je istina, ja nikada nisam bacila nešto, udarila nekog, udarila nešto, to znači znaju ljudi koji žive sa mnom. Reci da smo prevrtali jedno. Da, nešto smo Dragana i ja, nema veze sa tom. Nema veze. Dobro, tako da ovde jednostavno jesu, posle vreme stvarno nam se onako malo odnos naš, sad i ne, ali do neki dan smo se baš dosta puta, onako, dosta se svađamo, pa onda ne pričamo pa ceo dan, pa spavamo odvojeno, pa ono, i meni je to najteže, onako, kada s njim nisam u odnos, dobrom odnosu, jer mi je on ovde jedini bitan. Tako da, ne znam, nema konkretan razlog, jednostavno valjda to je normalno kad si s nekim toliko non 124 sata smo zajedno. Ovde nisu baš uslovi kakvi su inače u prijatnom životu, valjda će biti bolje kad izađemo. Ja obećala sam od one večeri kad je bilo sudnica da ću pokušati da se što manje svađamo, da se ne obazirem na te neke komentare, prozirke i da pokušamo da budemo samo nas dvoje, da se isključimo malo iz cijele ove priče. I to je ono što ja mogu da kažem sada ako on hoće. Dobro, a šta kaže Slobana to? Dobro večer svima. Nije Bože Hristo se rodi, sve najrešava naša porodica. Ne čujemo ti Slobo ništa. Ako ti od... Aha, otišao mi buca iza. Izvijete. Tako, dobro večer, mir Bože Hristo se rodi svima. Srećan Božić vama i vašim porodicama, kao i svim gledalcima, naravno. Hvala, također. Šta imam da kažem tu temu? Pa zaista, dobro to što Luna kaže, mnogo vremena provodimo zajedno. Ali, ja shvatam i to da ona mlada, ona ima taj problem u svojoj glavi da s kim, kogod da je nešto iznervira, kogod da isprovocira, šta god da se dogodi, da to nekako utiče na naš odnos, ona onda se onda nervozna i prema meni i prema svima, ali ja i to razumijem sve, naravno. Nisu to, ne bih rekao da su zahladnili odnosi, jednostavno, u posle vreme desilo se mnogo tih čarkica, svađica, ali smo to izgladili, naravno, eto, ponovo sve kao što je bilo pre. Ne znam kako to izgledalo zaista napolju, jer nama je ovdje izgledalo očajno. Epo, tako i nama izgledalo. Jezivo. Znači, da, nama izgledalo očajno, mogu misliti kako je vama izgledalo, ali želim da kažem, zaista nema nikog problema između nas, sve kao pre, sve kao što je bilo, volimo se dalje, sve više i više. Hvala. Ima li neko od kolega? Izvoli, Marko.